U četvrtak 1. septembra zakazano je rušenje porodične kuće Borisa Anđelića iz naselja Ledina na Novom Beogradu. Boris Anđelić i njegova supruga su prognani iz Republike Srpske Krajine tokom operacije Oluja, a porodičnu kuću zidaju na zemljištu koje je privatna svojina, kako bi u njoj podizali dvoje male dece. Porodica Anđelić nije uspela da dobije građevinsku dozvolu zbog toga što nije izgrađen urbanistički plan za ovaj deo Novog Beograda. Rušenje je sprečio veliki broj komšija porodice Anđelić, uglavnom pristalica Srpske radikalne stranke koje je predvodila potpredsednica Narodne skupštine Vjerica Radeta. Srpska radikalna stranka poziva građane Novog Beograda i cele Srbije da se u svakoj prilici suprotstavljaju rušenju stambenih objekata namenjenih za privatno korišćenje u najmanju ruku dok nadležni organi ne dokažu da su pred zakonom svi jednaki i ne poruše tri kuće u vlasništvu Tomislava Nikolića podignute na društvenoj svojini u zaštićenom pojasu reke Save na Novom Beogradu na lokaciji gde je gradnja apsolutno zabranjena. Razumem ja da ste i vi došli zato što vam je rečeno da dođete. Ništa lično, gospodine. Ništa lično, naravno, ali sami vidite kolika nepravda, koliki bezobrazak. Ova plavuša Zorana ima ličnog frizera, ličnog šminkera. Svako jutro u 5 sati dolaze i samo za nju radi. Kada je ona prijateljica tamo mijenja. I tu nam plaća sa svojih svojih ljudina. Nije platila, pa, otala je dužno. Pa plaća neko. Nema li nego nju obuserija? Samo nju, da, samo nju. Mogili fokus trupe. Samo nju i prate je gde god ona ide, ima ličnog fotografa koji samo određene slike plasira u novine. I sve se to plaća po 500 evra mesečno. Bi li mi mogli da i nas ošišamo? A ona 800 prima. Šiša ona. Šiša ona. Šiša ona. Šiša ona i na ovakvim stvarima skuplja poena. Kod nekih koji misle da vi niste trebali ni doći. Naravno, niste trebali doći, da je bilo sreće, da ste mogli ostati na svojim ognjištima, ali u ovim okolnostima... Gde ćete nego ovo? I odavde nema dalje. Jedino do Andrićevog venca. Do Andrićevog venca može. Može. Može i do Nemanje venca. Evo. Ste vi dobrojili da danas nema što radite da radite? Pa mi ćemo odraditi naš deo posla. To je to. Znači, dužni smo da ga odradimo. Da nećete moći. Dobro, ja sad ne ulazim u to. Znači, što se tiče... Nećete moći, policija je, ja sam dala podatke, konstatovala, ja ću stati ispod svake mašine, ispod svakog auta. Policija sa mojim poslovničkim imunitetom ne sme da reaguje, tako da danas ne možete ništa da kaže. Ja vam opet ponavljam, što je do opštine Novi Beograd, znači ispred nas mi ćemo naš deo posla uraditi. Znači svako treba da radi... Pa dobro, ne bi sad da vam objašnjam, nisam dužan da vam objašnjam na licu mesta. Ove, a vi vrlo dobro isto iskusni ste i dugo radite, tako, još ti narodni poslanici biste trebali da znate kako se te stvari rade. Ja sam došla da to spreči. To je vaše pravo, vi imate pravo da preduzimate šta vi smatrate da treba radite, vi uradite. Ja samo kažem što je ispred opštine Novi Beograd, naše je da pokušamo, da li postoje uslove, postoje uslove. Da pokušate, da, o tome vam kažem. Mi smo pokušali, uslova nema. To ćemo, to još nije zvanično dobijeno, kad budemo dobili zvanično da ne može se obezbedi, pokušat će se neki drugi put i to je to. Tako. Ništa lično, ja znam da vi radite svoj posao, kao i ja prema. Samo vam kažem da danas to sigurno neće moći da se uradi. Dobro, sad ćemo vidjeti, sačekat ćemo komandira policijske stanice Novi Beograd da daju svoje mišljenje, to je bezbednostnu procenu i to je to. Koje? Ali što se tiče zakonskog dela i uslova, to se sve ispunilo. Ali mi ispred opštine danas nećemo postupiti bezbednostnih razloga. Izvršena je bezbednostna procena, tako da danas neće moći se izvrši. Ja te molim ako hoćeš dobiti da popišeš samo zapisnik. Sada tu je advokat sam. Da.
da nije moglo se pristupiti iz bezbednostnih razloga, pa sledeći put kad nešto bi bilo, vidjet ćemo što reći. Nećemo znaći sledeći put. Gde nam je Luka? Vi ste opet mene doživjeli kao bezbednostni rizik. Ne. Pa kažu, Srbija ne može u Evropsku uniju zbog mene. A kamo li ovo da se sluša? Ne znam, gospođo, ja nisam iz politike. Ali to politika, pa pišu novine. Kažu, dok mene ne odvedu u kar, nema u Evropsku uniju. A novine tek neću da komentariš. Tako da, Onda ti veri Srbija da je dobro. Nisam ajel, aj sam ajel. Ne. Najprej da sredimo ovde stanje. Možda. Mi prvo da si. Dobar. Vojislav dođe. Biti procena. Da, sledeći put će on doći. Evo, došao se sa rješu. Verica, ja sam za Kotlička, to ste mi rekli. Ja sam za Kotlič, isto kao vi. Što drugo, ja, šta će mi? Pa ništa. Vidite, jedno stoji nasud skinije. Narodna policija. Ajde malo u Ladovinu. Ajde, sad će doći sendvič za narodnu policiju, da se malo poštovimo. Ima je tačno, ne znam, oni samo radi. Naravno, ne treba nikad. Hvala vama svima.